Članovi štaba za vanredne situacije opštine Bajina Bašta danas su na drugoj redovnoj sednici jednoglasno prihvatili plan rada za 2022. godinu koji će biti prosleđen Skupštini opštine na razmatranje i usvajanje. Zadovoljna sam radom kriznog štaba. Danas je bila druga redovna sednica kriznog štaba. Usvojili smo godišnji plan rada za 2022. godinu. Malo smo analizirali prethodnu godinu. Bilo je dosta problema sa COVID-om. Uglavnom smo zbog situacije sa COVID-om uvodili vanrednu situaciju i sada kada su bile ove velike snežne padavine, bila je vanredna situacija u trajanju od 7 dana, koja je bar meni, ali mislim i ostalima, bila onako malo pouka i tu smo predložili šta bi trebalo da se uradi za naredni period kada dođemo u situaciju da proglasimo vanrednu situaciju. Da se urade procedure, da se urade koraci, krizni štab, načelnik i njegov saradnik, mi ovde na kriznom štabu donesemo zaključke, naredbe i tako dalje. Ali na opštinskoj upravi je veliko težište gde moramo doneti te procedure kako mi da reagujemo kao opštinska uprava. Prati se i situacija što se tiče otapanja snega. Pa nas često obaveštavaju iz operativnog centra Užice ako se očekuju snežne padavine ili ako se očekuje otapanje snega i najava tih bujica, potoka, reka, tako da smo dobili upozorenje pre 7 dana da preduzmemo preventivne mere u tom pravcu, što smo mi preduzeli. Očišćeno kroz operativni plan je bilo predeljeno 2 miliona dinara i ta sredstva su usmerena na ta rečna korita u naselju Više Sava, Šukića potok, Jeftića potok, Rogačica, da upravo delujemo preventivno da bi to bilo prohodno ako Drina nabuja usled velikog otapanja da ta voda može da cirkuliše. Evo trenutno od te najave od pre 7 dana niko od predsednika mesnih zajednica nas nije pozvao da kaže da ima problem sa tom vodom, sa bujicama, ali mi to pratimo i preduzeli smo te preventivne mere. Prva redovna sednica štaba održat će se u januaru kada će se sumirati aktivnosti u 2021. godini i razmatrati proširenje sastava štaba u cilju što boljeg preventivnog i delovanja u kriznim situacijama.